Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi vlog. U današnjem vlogu čistimo garažu napokon. Došlo je vreme, prošlo je leto, već smo sredina septembra polako, tako da vreme je da se malo to rašisti i da pretvorim garažu opet u neki kao man cave. Doduše, bila je garaža takva celo leto, međutim nismo je puno koristili jer letom uglavnom ili gledamo da budemo napolju, da ne budemo u kući. Ili evo, ko što znate, ovog leta nisam nigde ni izlazio, nisam ništa radio zato što je žena bila trudna i beba je, hvala Bogu, ovde živa, zdrava sad, tako da nije puno nekih stvari, dešavanja bilo. Međutim, kažem, ja to rešio sam da očistim malo garažu, da je sredim, vidjet ćete i zašto, ali ajde vam pokažem da to našto to sad liči, duše nije nikad u ovakvom kršu, da sad sam sve izneo napolje, da vidim šta treba se baci, šta mogu da složim. Ali evo da vidite kako to sad izgleda. Znači, bukvalno krš svuda. Sad, da počnemo odavde. Ovo je ovde ćošak, je uglavnom za kola. Tu mi stoje neke paste za poliranje, mašina za poliranje i tako neke gluposti. Šrafilice, bušilice, čuda, sprejevi. Ovde dole sam sad oslobodio mesto da bi ubacio onaj steamer tamo. To će sve da bude lepo složeno tu. Da ne zauzima prostor u garaži. Tako, imam tu neka razna ulja, ovo je ulje za čamac, ovde je gore u ovoj kutiji ulje za kola, neke kante ovde za vinterizovanje čamca, ovo su neke kante za menjanje ulja za motor i za kola, staro sjedište od motora, tako neke gluposti, znači milion neke gluposti koje tako stoje i nikad nisam ni koristio, realno ovo za menjanje ulja nikad nisam koristio. Tu je dizalica, tu su ovi jack standovi ili šta već, međutim nikad u životu nisam promenio ulje, otrem ga za $20, promenim tu blizu kuće i završim posao. Frižider će da ostane, zvučnik će da ostane, vidjet ćete i zašto, postoji veliki razlog, pre svega zato što tu je poker, sto za poker, sigurno ćemo igrati poker u budućnosti. Ovo tamo je pod za čamac i neki delovi ovih sedišta, jastuci, šta već. Koje nisam ni ubacio ove godine u čamac, zato što smo čamac koristili bukvalno samo jednom i preko zime uglavnom to se obuđa, tako da neću ni vraćati u čamac, neka ostane ovde. Motor je tu, treba se gurne tamo do zida da se parkira, trenutno je na tenderu, puni se. Ovo ovde su neke stvari koje će ići u čamac, grill koji stoji u suštini na pozadi na čamcu na deku. Međutim, nikada nismo koristili, jer je prethodni vlasnik ovog čamca i spalio ovaj grill i ja sam pokušao ga očistiti, međutim nije to to, treba se zameniti neki delovi unutra, međutim kapiram da ću samo kupiti novi, tako da ću sve ovo da spakujem i da bacim. Nije jeftin, doduše, $500 košta, ali iskreno ne bi baš da spremam hranu na ovome, jer ko zna, brate, šta je lik peko unutra, neke skakavce, neke žabe, nemam pojma šta je radio lik s njim. Sto za poker ću morati da spakujem, doduše uvek će biti tu, bukvalno ovde iz ovih vrata, može se rasklopi, to se rasklopi bukvalno za 10 minuta i možemo da igramo poker, ali to ću sad sve da sklonim, vidjet ćete razlog, kažem zašto. I to bi bilo to u suštini, ja kapiram da ću sutra ujutru, da će ovo sutra ujutru da liči na u stvari jednu garažu gdje ću moći parkiram oba auta. Pošto još nije vreme za parkiranje auta unutra, vidjet ćete šta pokušam da napravim od ove garaže. Tako da, sve će biti funkcionalno, sve će biti sklopivo, šta god budem pravi u ovoj garaži, ništa neće biti da stoji tu i da ne mogu da ubacujem kola i da ne mogu da radim na kolima, međutim, ovo što želim da uradim sad je preko potrebno. Mislim da će to na dugoročne staze biti pametna investicija. To je to ljudi, vidimo se sutra, pokazat ću vam kad budem završio ceo posao kako izgleda sve ovo.
Ljudi, mali update, snimam ponovno telefonom, pošto sam od početka manje više sve snimao telefonom, osim time-lapse videa. Ovo, evo, kako sad izgleda, znači, garaža, manje više čisto, ovo ću sad da ubacim unutra ove stolice i sto za poker. Opraću malo drive i tamo, pošto nisam ispuškirao drive jedno 100 godina, i morat ću da vidim šta ću sa ovim ovde sranjem. Nešto će normalno ostati tu kao dizalice i te neke stvari. Ovo su neke stvari za kola koje sam kupio, koje ću menjati. Moram da vidim šta ću s tepihom. Ovaj frižider sam prebacio ovde. Ovdje imam neke silne tablice, iz manje više, jedno 5, 6, 7 stateova, nemam pojma. Kapirao sam negde da okačim na zid ili gore iznad vrata, ovako red tablica iz različitih stateova, ili možda na ovaj ovde zid ovako. Vidjet ću, to je kao neki ukras, dekoracija, šta god, možda čak i ovim ćoškovima ovde, pošto tu nema ništa. Pa, garaža je manje više čista, usisao sam sve na prs kao neka sranja protiv buba, pošto je bilo mnogo nekih buba i paukova svuda ovde po ćoškovima i po zivice, tako da, to je to, ništa, vidimo se za par minuta, idem da operem driveway. Ljudi, gotovo je ovaj još par nekih sitnica i to je to. Znači, još ovaj ćošak ovde malo se sredi. Eto, to je to, završena garaža, napokon funkcionalna. Ovaj, vidjet ćete šta je sad sledeći projekat. Možda ću još malo ovo da počistim ovde, ove tragove od ko zna čega, ulja ili ko zna čega. Tako da to još da očistim i konova. Hvala, vidimo se u narednom videu gdje ću vam pokazati šta je sljedeći projekat. Pozdrav, čao! Ej, ljudi, evo nastavljamo vlog dalje. Ovaj bio sam bolestan jedno par dana, tako da nisam mogao nešto puno da se zezam s ovim. Bilo me baš sastavilo da li je COVID, da li je šta je, nisam se testirao i boli me uvo. Glavno morao sam da ono se čuvam i da ne prilazim detetu i ženi, da se oni ne razbole, ali glavno nisam mogao da funkcionišem. Bio sam u krevetu bukvalno 2 dana. Ono o čemu sam vam pričao, to je taj novi projekat, stiglo je sve. Evo, ko što vidite, ima 1.000.000 kutija. I ovaj, u suštini, to je pravim garažu teretani. To zato što dete je stiglo, realno nema baš puno spavanja, nema baš puno vremena. Ja i žena bi volili da treniramo, ali da bi trenirali morao bi i ja da idem u teretanu dok ona čuva dete, pa da se vratim, pa da ona ide u teretanu. Ali to sve gubljenje vremena, ono, teretana uopšte nije blizu, ko ono, nije to kao Srbija da dodajete tu preko puta ulice i kao jete i strenirate, pošto ima na teretana na svakom ćošku, nego ovde moram vozim bukvalno 15-20 minuta, izđem na autoput da vozim do prve teretane. Tako da je to sve gubljenje vremena, tako da sam rešio da napravim teretanu u garaži i naručio sam, boga mi, ono, ozbiljnu teretanu, to jest ozbiljnu spravu koja je isklopiva. To je cela poenta priče da bi garaža i dalje bila funkcionalna. Evo kako to izgleda prilike. Vidjet ćete kad budem sve sklopio i otpakovo, ali bukvalno ozbiljna sprava koja je koštala prilike nekih $3.600, ako se ne varam. Tako da, evo vidite, tu je klupa, imam onu olimpijsku šipku, imam tegove, imam svašta nešto, znači bukvalno ceo paket stigne. Evo, to je naziv sprave. I ovo je firma koja pravi. Razmišljao sam da je stavim novi zid ovde. Verovatno će biti u ovom ovde delu. Ovo će sve da ide, kažem, u čamac. Čim budem doterao čamac da radim inventarizaciju. Motor se čak razmišljam da pomerim na ovu stranu gde je bio ranije. Pa možda stavim spravu bukvalno na sred ovog zida. Ako ne, onda ću staviti ovde. Tako da motor će dalje moći da se parkira tamo. Sprava će da bude ovde i zauzimaće... kad se sklopi,
možda čak i manje prostora nego motor, u smislu, znači, bit će bliže ovamo zidu. Tako da, to je dobra stvar, jer, kažem, funkcionalno je i mogu i dalje parkiram oba auta. Odak sada nastavim, to je odak da počnem polako da raspakujem ovo i da vidim koliko mogu danas da završim, koliko mogu da sastavim. Jer ima 1001 deo, bukvalno je 1001 šraf. Otvorio sam ovu kutiju juče i kad sam vidio koliko šrafa ima, sam se zatvorio i rekao, nema šanse. Moram još malo da ozdravim, pa ću onda. Danas se malo osjećam bolje. Tako da, idemo, rokamo to. Da, još jedna stvar, sad baš gledam ovdje na stolici. Stiglo mi je ovo. Vidjet ćete šta je to. Ali to je za ofisa. Snimat ću posle malo i ofis. Možda ću ubaciti neke posle slike i video ofisa, tačnije kancelarije. Ja se izvinjavam što stalno bacujem engleske reči, jer jednostavno živim ovdje već 9 godina, nisam bio u Srbiji. Ne pričam puno srpski, pričam sa ženom engleski, tako da ubacujem masu reči odavde, tako da eto, nemojte mi zamerite. Nisam postao Amerikanac, nego jednostavno lakše mi je nekada kažem ofis umjesto kancelarije ili šta mi ovdje još pričamo, shoulder, kao rame, u suštini to je zaustavna traka, ali oni to zovu shoulder ovdje i onda ja tako naš kažem shoulder, zato što je kraće, jednostavnije. Ali ima se tako nekih glupih reči, ali jebik, eto, izvinjavam se zbog toga. Uglavnom, možda ubacim slike i snimke kancelarije kako sam je pravio od početka pa do kraja i da vidite kako sad izgleda s ovim nekim detaljima koje sad završavam i to je to. Ništa, ajde se bacim na rasklapanje ovoga i to jest otpakivanje i sklapanje ove teretane da vidim dokle ću danas dogurati. E, ljudi, evo, ovo je, brate, bukvalno cijela konstrukcija. Milion i jedan deo, milion i jedan šraf. Bukvalno, nisam spreman da počnemo sastavljam. Po ovim kutijama tamo ima još nekih stvari. Ovo ovdje ću poslati, znači, ovo je klupa. Druga klupa koja je za lat mašinu i za noge, ja mislim. Ovo ovdje su kutije sa tegovima, sa onim pločama. Ova tamo dugačka je normalna olimpijska šipka i ono su tamo isto tegovi, čini mi se, tako da, da, piše bumper plates. Znači, to je to, kada ovo budem sastavio, nadam se da će ovo da bude lakši deo. Ali, to je za sad to, vidimo se posle. E, ljudi, evo vidite otprilike kako izgleda sprava kad je sklopljena. Znači, zauzima bukvalno samo ovoliko prostora. Što je dobro je što ima video, znači QR kod za video, tako da ću vidjeti sad kako se sklapa na video, da ne moram da gledam ove instrukcije sa papira, do duše mogu i to, ali lakše kad je video realno. Ništa, vidimo se posle. Mrtav sam, ljudi. Evo mali update, znači, otprilike kako će to da izgleda. Naravno, to treba sad se uspravi ovako i da se stavi na onaj zid. Realno, brate, ogroman posao. Znači, ima još milion delova, ali polako se vidi neki napredak. Baš nije posao za jednog čoveka. Realno, zato što s pomoć ove kutije fazon pokušavam da imitiram nekog tamo ko bi stajao i držao drugi kraj sprave. Ali šta je tu je? Moram parola snađi se. Šta će da viri iz zida? Bukvalno samo ovaj deo ovdje. Znači, ovo ovdje se kači za zid i ovdje se već savija. Ko što vidite, ima ovaj pin, izvučite pin i savijete ovaj ostatak sprave. Tako da, bukvalno će zauzimati manje prostora nego motor tamo do zida. Realno, veoma funkcionalna sprava. Jedino što ću nabaviti još su bučice,
i to bi bilo to, to bi bukvalno bilo sve što mi treba da imam ono ozbiljan fitness napredak. Jedino što sad treba da radim je normalno da budem u garaži manje više svaki dan i da korigujem ishranu i nadam se da će rezultati doći kroz jedno par mjeseci. Ima mnogo još razloga zašto nisam htio da idem više u teretanu, pričat ćemo to u nastavku ovog videa, to jest na kraju ovog videa kad budem završio ovaj vlog, ali to je u suštini to, vidimo se malo kasnije. Evo kako to izgleda prilike, to je znači samo deo konstrukcije, visina za zgibove je perfektna, ja sam 185 visok ili 6.1 ovdje po američkim standardima i realno je taman za zgibove. Treba da se niveliše na kraju, ima dole podešavanje, a pošto je garaža ima kosinu da bi voda curala napolje, ali u suštini ovo je to sad vrhunski. Sad treba da postavim ove šipke po kojima će klizati tegovite ploče. I šta još, da, plašilo me da li će imati dovoljnu visinu, tj. Da li će biti dovoljno nisko da prođe ispod ovoga držača za garažna vrata. I u suštini vrhunski ima prostora koliko volite, tako da to je to, mogu da stavim spravo na ovaj zid ovdje. Ništa, to je u suštini to, idemo dalje da sklapamo pa se vidimo malo kasnije. Sljedećih, znači korak, instalirali smo ove šipke po kojima klize tegovi ovdje, naravno s pomoć sajli koji će idu kroz ovo i ovamo. Jedini problem je kako ću da ovo prišrafim za zid, znači ove četiri stvari. Kapiram da će morati da se stave daske ovako, dve, jedna ovdje, da se zašrafe, zagrede više puta i onda na tu dasku da zašrafim ovo, pošto je ovo preširoko za gredu, grede su uže od ovih rupa ovdje koje vidite na ovome, tako da mislim da će to da bude rješenje. Naravno te daske moram da ofarbam istom bojem kao i zid, da ne štrči previše, ali šta je tu je, za sad kažem prezadovoljan sam kako ovo izgleda i mislim da će bude prava priča. Evo ga ljudi, završeno, znači ova šipka možda stoji tu, možda stoji ovdje, zakačio sam ove đavole, sve radi savršeno, ovdje se stave ploče s tegovima i dižete. Znači obe su nezavisne i težina je 1:1 ratio, znači 1:1, znači ako stavite 5 poundi ili 2 kile, 3 kile, nije bitno, 3 kila je tačno, znači ko neko u teretanama ono stavite 25 kila, a ono dižete u stvari 10. Znači ovdje je tačno, stavite 5, dižete 5. To je to. Nisam još probao da je savijem, međutim ako to uradim plašiti će padne, pošto kažem je fiksirano za zid, tako da ću se ostaviti ovako dok ne dođe drugar. I umeđu vremena ću tići kupim te daske koje ću morati premerim prvo koliko je ovo široko. I to je to ljudi, jedva čekam da sve ovo rašistim, da stavim spravu i da vidim kako će to sve da funkcioniše i kako će da radi i da se ukenjam od vežbanja, da izvinete. Evo ovako ljudi, mali update, projekat se nastavlja, znači ovo su neki završni delovi koje sam morao da odradim. Znači kupio sam dve daske, tako da ćemo ovu daske zašrafiti za jedno, dve, tri, četiri, možda pet greda total i onda ću na to staviti spravu. Trebam sad šta radim, štitim pod, treba da ofarbam ove daske u boju zida, tu je već farba, tu je sve pošto mi je ostalo brda farbe garaže, tako da ćemo to sada završimo i onda Bože zdravlja za dan, dva da napokon okačimo spravu. Tu će mi trebati drugar da pomogne, malo da kažem iznivelišemo spravu
i da donesem neku bolju bušilicu, pošto moja nije toliko dobra i ovo su malo veće rupe u pitanju, tako da to će mi trebati treći neki dodatni alat, da ne idem da kupujem sad bušilicu, jer realno ne treba, retko kad mi treba za ovako neke velike projekte. To je to. Ljudi, projekat je završen, manje više, trebam da otpakujem ovo, da sklopim klupe, da otpakujem tegove, ali evo kako to sad izgleda kad je sklopljeno. Posle ću vam snimiti video kad budem stavio tegove i sve kako izgleda kad je rasklopljeno. A šta je dobra fora je što kad parkiram auto, bukvalno manje štrči nego motor, tako da definitivno imam prostora da parkiram oba auta. A naravno, moram još da raskrčim neke stvari ovde, ali to sve kad bude rešeno, bit će garaža ono čista, uredna, sve će da bude funkcionalno i to je to, ljudi. Nadam se da vam se svideo ovaj novi projekat. Sada krećemo jedan ozbiljan challenge, fitness challenge, tako da slikat ću se, snimit ću se kako izgledam sad u ovoj formi. U stvari, nema forme, uopšte ne postoji, ali uglavnom da vidimo da li će uspjeti za jedno par mjeseci da dođe na neke lepe forme. Ko što vidite, znači tu su razni ovaj tegovi, 45 poundi, 25, 35, 10, tako da sasvim dovoljno, iskreno ja nikad ni ne dižem ništa teže od ovoga, sad sve da napakujem, ne znam ni da li bi mogao da dignem iskreno. Iskreno jedva čekam da počnem treniram, možda čak i sutra posle posla. Posle ovoga, tačnije u petak ujutru, krećemo na jedan mali porodični road trip, tako da ću snimati vlog o tome, da vidite gde idemo i šta radimo. Putovat ćemo s bebom, tako da bit će dosta stajanja, verovatno, put je nekih 3-4 sata, ali šta je tu je. Ali kapiram da će taj road trip da bude relativno zanimljiv, ima dosta nekih predela da se slike snime, a potrebit ću se ovog puta da snimam više sa dronom, malo da vam prikažem te neke predele tamo. I tako, uglavnom idemo sa par drugara, znači sa još dva para, iznajmili smo neku kuću odmah uz jezero. I tako, to je to u suštini, to su sad neki planovi. Nadam se da ću sastaviti još neki vlog koji se desio pre svega ovoga, znači dok smo taj jedan jedini dan na čamcu kad smo bili, tako da ću snimiti malo i to sastavit ću, nadam se, i taj vlog umeđu vremenu. Tako, znači izbacit ću možda još neka 2-3 vloga sigurno u narednih mesec dana. I posle toga, iskreno, mislim da je vreme da počnem da sređujem moj auto, znači da mu uradimo detailing, ubacim u garažu, da ga spoliram ono vrkonski, dubinski, da ga očistimo iznutra, popravimo neke stvari koje trebaju se poprave i da ga vratimo na jedno, pa da kažem, skoro fabričko stanje, iako ima, ne znam, 200 i nešto hiljada kilometara ili 180 hiljada milja. Uglavnom, auto i dalje, kažem, izgleda vrhunski, vidjet ćete kada ga budemo sredili, kako će da izgleda i kapirat ću ga voziti još jedno godinu i po dana sigurno, dok se ne odlučim šta ću dalje i koji ću novi auto kupim, ko što sam i rekao, za svoju dušu, nešto što ću stvarno uživati da vozim i voziti jednako duže vreme. To je to, ljudi, odo da otpakujem još ovu klupu, sastavim.
Ljudi, evo mali update što se tiče sprave, znači ostaješ ovo ovde da poslažem nekako iza zida, poručiš neke kuke da mogu da pokličim sve to iza, naručio sam ogledalo i evo, u suštini možete raditi bench, kosi bench, možete raditi leđa, bukvalno sve živo razlačenja, samo ako ste malo kreativni u suštini možete sve da uradite ovde. Ovo su, ko što sam i rekao, neki dodaci, znači šipka za lat, za tricepsa, svašta još nešto za veslanje. Šta još nisam dobio uz ovo je bučice. To morate normalno kupiti posebno. Da, ima i ovaj deo gde možete sednete, radite leđa. Znači to se zakači za jednu od ovih stranica ili ovde i možete radite leđa. E sad, evo su bučice ovde. Ovo sam ručio ovaj set bučica koje možete štelovati težinu, znači od 5 do 40 poundi. Umesto da kupujem ceo rek sa ne znam, 10 bučica, uzao sam ovo da mogu da podesim i zauzima ono dosta manje prostora, duše nisu jeftine ni malo, ali stavit ću ih negde tamo dole ispod da ne zauzimaju mesto i da eto sve bude nekako kompaktno i kažem da mogu da koristim garažu. Što se tiče garaže, ostalo je još ovo da sklonim. Ovo ovde za čamac ostaje, ovaj tepih moram sklonim od poker stola i manje više još neke ove gluposti da pospremim i to je to. Mislim da smo završili ovaj build garaže. Ovaj znak ovdje isto moram sklonim negde, ali to je to.